Još koristite WC papir? Mi smo velika porodica I stalno se neko usere. Ja znam da WC papir uništava moju guzicu, ali ja nemam drugog izbora. Ovo su bile moje omiljene gaće. Jednom sam se ustrala I pogledajte šta se desilo. Šta radite? Uništit ćete mi gaće. Ništa ne brinite. Sipajte na govnjivu fleku I govnjiva fleka će nestati. Sve fleke su nestale, moje gaće su čitave. Od sada ću samo u gaće da serem. Venish, daleko ispred WC papira.